Ona shvata da njen saradnik ima problema sa obavljanjem dužnosti i da to utiče na napredak u njihovom radu. Zašto nije voljna da na to ukaže? Kakva iskvarena narav leži iza ovog ustezanja? Kako ona stiče samosvest kroz reči Božije? I kako to upražnjava u skladu sa Božjom namerom? Pogledajte video hrišćanskog svedočenja Šta me je sprečavalo da primenjujem istinu, da biste saznali. Zajedno sa još nekoliko njih u crkvi radim na grafičkom dizajnu. Jednog dana starešina mi je rekla da su dve sestre spomenule probleme sa bratom Oliverom, rekavši da on voli da se radi na njegov način i da usporava tempo rada. Starešina me je pitala da li sam naišla na iste probleme kada sam radila sa njim. Setila sam se kako sam, kada sam radila sa Oliverom, mogla da primetim da se zaista držao svog mišljenja. Kada smo svi diskutovali i odlučivali o nekoj ideji vodeći se načelima, on bi uvek imao drugačije mišljenje, ali nikada nije umeo jasno da iznese svoju ideju. Svi smo morali da pratimo njegov tok misli i to je oduzimalo mnogo vremena. Postojali su i neki relativno manji problemi sa slikama, što se moglo ispraviti kasnije, a za što nije bilo potrebno da gubimo vreme na diskusiju. Ali on bi insistirao da te probleme rešimo pre nego što nastavimo. Odlagao bi stvari dok svi ne bismo postigli konsenzus, što je u nekoj meri usporavalo napredak. Zato sam rekla starešini za probleme koje sam primetila. Prekorila me kada je videla da sve vreme znam za ove probleme, rekavši: znala si da je Oliver radio na svoj način i usporavao rad. Pa zašto ga onda nisi ograničila, umesto da se priklanjaš i sarađuješ sa njim? Zar posao ne kasni zbog toga? Osjećala sam se loše zbog reči starešine. Prisetila sam se kad sam s Oliverom diskutovala o konceptu slike. Primetila sam da se drži sopstvenog mišljenja i to me je zabrinulo. Htela sam da ukažem na njegov problem. Ali sam se setila da sam i ja izvorno nadmena osoba. Starešina me i ranije orezala rekavši mi da napustim sebe i da sarađujem sa drugima, jer sam nadmena i samopravedna. Da se držim svog mišljenja i raspravljam sa svojim saradnicima, što koči posao. Kad bih iznela Oliverove probleme pred svima ili kad bih se suprotstavila njegovom mišljenju, ljudi bi pomislili da sam i dalje suviše nadmena i da sam nerazumna, da ne mogu mirno da prihvatim tuđe prijedloge ni da sarađujem sa drugima. Tako da sam, bez obzira na to koliko sve kasni, strpljivo slušala šta Oliver ima da kaže. Ponekad kada bismo razmotrili Oliverove predloge prema načelima, shvatili bismo da to nije izvodljivo. Ukazivali bismo na to gde je problem, ali on to ne bi dobro prihvatio insistirajući na svom viđenju. Kad ne bismo uradili onako kako je on predložio, naljutio bi se i ne bi govorio. Zbog čega bismo se osjećali neprijatno i posao bi zastao. Sve to je već uticalo na posao. Trebalo je brzo da obavestiš starešinu. U početku sam htela da kažem starešini, ali brinula sam jer me je starešina orezala zbog moje nadmenosti. A ako bih prijavila tuđe probleme, starešina bi mogla da pomisli da sam bila usredsređena na tuđe probleme i da sam cepidlačila. Da se ništa nije promenilo nakon što me je orezala. U tom slučaju koliko bih još dugo mogla da obavljam dužnost. Na tu pomisao nisam prijavila ni ukazala na Oliverov problem. Pošto nismo mogli da se složimo i pošto smo uvek iznova pregovarali i diskutovali, na kraju bismo proveli ceo dan na nečemu što je očigledno moglo da se obavi za pola dana, a to je usporavalo tempo rada. Dok sam o tome razmišljala, grizla me je savest i krivila sam sebe. Nije da nisam primetila Oliverov problem, ali sam to držala za sebe i njemu nikada ništa nisam rekla. Tad pomislih na odlomak iz Božjih reči. Svemogući Bog kaže: jednom kada istina postane život u tebi, kada primetiš nekoga koji je bogohulan prema Bogu, ko se Boga ne boji, površan je u obavljanju svoje dužnosti ili ko prekida i ometa rad crkve, reagovaćeš u skladu sa istina načelima i po potrebi ćeš takvu osobu moći da prepoznaš i razotkriješ.
Ako istina nije postala tvoj život i još uvek živiš u svojoj sotonskoj naravi, onda ćeš, kada otkriješ zle ljude i đavole koji prekidaju i ometaju rad crkve, zažmuriti i zapušiti uši. Ignorisat ćeš to i neće te gristi savest. Čak ćeš misliti da to što neko ometa rad crkve s tobom nema nikakve veze. Ma koliko to pogađalo rad crkve i interese Božje kuće, tebe nije briga. Ne intervenišeš, niti se osjećaš krivim, što te čini čovekom bez savesti i razuma, bezvernikom i službenikom. Jedeš ono što je od Boga, piješ ono što je od Boga i uživaš u svemu što od Boga potiče, a opet smatraš da te se ne tiče ništa što škodi interesima Božje kuće, što te čini izdajnikom koji ujeda ruku koja ga hrani. Ako ne braniš interese Božje kuće, da li si ti uopšte ljudsko biće? Ti si demon koji se uvukao u crkvu. Praviš se da veruješ u Boga, pretvaraš se da si baš ti odabran i želiš da živiš na račun Božje kuće. Ne živiš životom ljudskog bića, već više ličiš na zlotvora nego na čoveka i jasno je da pripadaš bezvernicima. Ako si neko ko stvarno veruje u Boga, u najmanju ruku ćeš govoriti i delati na Božjoj strani, čak i ako tek treba da zadobiješ istinu i život. Barem nećeš stajati skrštenih ruku ako vidiš da su interesi Božje kuće ugroženi. Kada osetiš poriv da zažmuriš na jedno oko, osetit ćeš krivicu, bit će ti nelagodno i reći ćeš sebi: ne mogu da stojim i da ništa ne radim. Moram da ustanem i da progovorim. Moram da preuzmem odgovornost. Moram da razotkrijem to zlo ponašanje. Moram da ga zaustavim, da ne bi naškodilo interesima Božje kuće i da se crkveni život ne bi ometao. Ako je istina postala tvoj život, onda ne samo da ćeš imati ovu hrabrost, odlučnost i sposobnost da tu stvar potpuno shvatiš, već ćeš ujedno ispuniti odgovornost koju treba da snosiš za Božje delo i interese njegove kuće i samim tim će tvoja dužnost biti ispunjena. Amin. Iz Božjih reči sam shvatila da oni savesni što iskreno veruju u Boga, istog su srca i na istoj strani sa Bogom pri rešavanju problema. Ako vide da neko prekida i ometa rad crkve, ustaju, otkrivaju i zaustavljaju to. Oni štite rad crkve. Da. A ja sam očigledno videla da se Oliver drži samo svog mišljenja i ne prihvata tuđa. On je iznova i iznova usporavao rad. A ja, da ljudi ne bi rekli kako sam nadmena i izazivam svađe. Ne samo da to nisam zaustavila ili ponudila pomoć, već sam stajala po strani kao da se ništa ne dešava, misleći samo na to kako da zaštitim svoje interese, a ne na efikasnost našeg posla. I tako je posao kasnio. Na prvi pogled, ja sam vredno obavljala svoju dužnost svakog dana. Ali u stvarnosti nisam zaista nosila teret svoje dužnosti i uopšte nisam bila odana Bogu. Katastrofe su sve veće i mnogi ljudi počinju da traže i istražuju istiniti put. Ako bismo ubrzali tempo i napravili više evanđelskih fotografija, onda bismo mogli da damo svoj mali doprinos delu evanđelja. Da. Ali ja se nisam obazirala na Božju nameru. Dugo sam posmatrala kako se tempo rada usporava i nisam to na vreme zaustavila ni razrešila. Toliko mi je falilo savesti i ljudskosti. Kao izdajniku koji ujeda ruku koja ga hrani, koji je razotkriven u reči Božjoj, koristila sam crkvu kao kupon za obrok.
a u kritičnim trenucima sam bila beskorisna. Kad sam to shvatila, zažalila sam i molila sam se Bogu. Bože, zanemarivala sam crkveni posao da bih sebe zaštitila. Želim da ti se pokajem i molim te povedi me da postanem istinski samosvesna. Kasnije sam počela da razmišljam o tome zašto mi je bilo toliko teško da postupam prema istini i šta me je sprečavalo. Da. Pročitala sam neke Božje reči koje su se odnosile na moje stanje. Svemogući Bog kaže: u svom postupanju neki ljudi slede sopstvenu volju, krše načela i nakon orezivanja samo na rečima priznaju da su nadmeni, te da su pogrešili jedino zato što nemaju istinu. Ali u svom srcu oni prigovaraju: osim mene, niko drugi ništa ne poduzima i, na kraju, kad nešto krene po zlu, svu odgovornost svaljuju na mene. Nije li glupo što to radim? Ne mogu to isto da ponovim i sledeći put, da se tako izlažem riziku. Grom uvek u najviše drvo udara. Šta mislite o ovom stavu? Je li to pokajnički stav? Nije. Kakav je to stav? Zar ta osoba nije postala ljigava i lažljiva? U svom srcu razmišlja: ovoga puta sam imao sreće, pa nije došlo do katastrofe. Na greškama se uči, da tako kažem. U buduće moram da budem pažljiviji. Takva osoba ne traži istinu, već se problemima bavi i rešava ih koristeći sitne trikove i podmukle smicalice. Može li na taj način da zadobije istinu? Ne može, zato što se nije pokajala. Kada ljudi ne preuzimaju odgovornost za svoje dužnosti, kada ih obavljaju površno, kada hoće svima da udovolje i ne brane interese Božje kuće, kakvu narav iskazuju? Iskazuju domišljatost, sotonsku narav. Najistaknutiji aspekt čovekove filozofije za ovozemaljsko ophođenje je domišljatost. Ljudi misle da će, ako nisu domišljati, biti skloni tome da uvrede druge i da neće biti u stanju da se zaštite. Misle da moraju da budu dovoljno domišljati da nikoga ne povrede ili uvrede i da tako obezbede sebe, zaštite svoja sredstva za život i steknu čvrsto uporište među ljudima. Svi nevernici žive po Sotoninoj filozofiji. Svi su oni ljudi koji svima ugađaju i nikoga ne vređaju. Došao si u Božju kuću, čitao reč Božju i slušao propovedi Božje kuće. Zašto onda nisi u stanju da primenjuješ istinu, da govoriš iz srca i da budeš poštena osoba? Zašto uvek udovoljavaš svima? Oni koji svima udovoljavaju štite samo sopstvene interese, a ne i interese crkve. Kada vide da neko čini zlo i šteti interesima crkve, oni se prave da ne vide. Vole da svima ugađaju i da nikoga ne vređaju. To je neodgovorno, a takva osoba je isuviše prepredena i nepouzdana. Amin. Reči Božje su mi se urezale u srce. I konačno sam shvatila da je uzrok moje nemoći da se pridržavam istina načela. To što je moja priroda previše varljiva. Otkako me je starešina orezala zbog moje nadmenosti, nikada nisam razmišljala o sebi, a ni tražila put rešavanja svoje nadmenosti. Umesto toga sam smišljala spletke i koristila površnu toleranciju i popuštanje da se zaštitim, čineći da drugi misle da sam skromna i da mi se nadmena narav promenila. Starešina tako nije mogla da me ponovo oreže, a ni da me otpusti.
Znala sam da me je život prema sotonskim idejama kao što su grom uvek u najviše drvo udara, tišina je zlatna, govor je srebrni, a onaj ko puno govori puno greši i gledaj samo da izbjegneš greške, ne traži veliku zaslugu. Oblikovao u veoma sebičnu, podlu, lukavu i varljivu osobu. Jasno sam videla da je Oliverov problem već uticao na naš rad. Trebalo je da to razotkrijem i zaustavim. Umesto toga sam postupila kao neko ko udovoljava da bih razrešila konflikt. Kad bih se suočila s problemima, govorila bih što je manje moguće. Nikada se nisam raspravljala s ljudima i uopšte se nisam pridržavala načela. Dobro sam štitila svoje interese, ali sam dozvolila da se crkvenom radu naškodi. Bila sam tako lažljiva. Stvarno sam navukla Božje gađenje i mržnju. Da. Posebno kad sam pročitala da Bog kaže, takva osoba ne traži istinu, već se problemima bavi i rešava ih koristeći sitne trikove i podmukle smicalice. Može li na taj način da zadobije istinu? Ne može, zato što se nije pokajala. Još više sam se osjećala pokajnički. Ranije sam obavljala svoju dužnost uz nadmenu narav. Uvek sam se držala svojih gledišta i nisam slušala predloge drugih. Ne samo da je to suzbijalo druge, već je uticalo i na rad crkve. Starešina me orezala da bih mogla da razmišljam o sebi i postanem samosvesna, da bih na vreme promenila svoja gledišta i dobro obavljala dužnost. Da. Ali nisam se pokajala. Umesto toga sam se štitila od Boga i od drugih. Ne samo da nisam dobro obavljala svoju dužnost, već me nije bilo briga ni kada je rad crkve bio ometen. Nisam bila neko ko na bilo koji način prihvata istinu. Da se ovo nastavilo, moja iskvarena narav bi bila još gora i na kraju bi me otkrili i isključili. Na ovu pomisao sam se uplašila i brzo pomolila Bogu. Bože, ne želim više da štitim svoje interese prateći filozofije za ovo zemaljsko ophođenje. Voljna sam da tražim istinu i popravim svoju iskvarenu narav. Molim te, pomozi mi da pronađem put da to primenjujem. Nakon toga sam pročitala odlomak reči Božjih. Dozvolite da ih ja pročitam. Ako želite da izbegnete svađe, da li je kompromis jedini način? U kojim situacijama možete napraviti kompromis? Ako se radi o malim stvarima kao što su vaš sopstveni interes ili vaš ponos, onda nema potrebe da raspravljate o tome. Možete izabrati da budete tolerantni ili da pravite kompromis, ali sa stvarima koje mogu uticati na rad crkve i naškoditi interesima Božje kuće, morate se držati načela. Ako se ne pridržavate ovog principa, onda niste lojalni Bogu. Ako odaberete da napravite kompromis i napustite istina načelo kako biste sačuvali obraz ili međuljudske odnose, nije li to sebično i nisko od vas? Nije li to znak da ste neodgovorni u svojoj dužnosti i nelojalni Bogu? Dakle, kako da postupite ako tokom vaše dužnosti dođe do međusobnog neslaganja? Hoće li burna svađa oko toga rešiti problem? Ne. Kako onda treba da rešite problem? U toj situaciji, osoba koja razume istinu bi trebalo da istupi kako bi rešila problem, iznoseći najpre problem na sto i puštajući obe strane da kažu šta imaju. Zatim, svi zajedno treba da traže istinu i nakon molitve Bogu, relevantna istina u Božijim rečima treba da se iznese kako bi se o njoj razgovaralo u zajedništvu. Nakon što su razgovarali o istina načelima i stekli jasnoću, obe strane će biti u stanju da se pokore. Ako osoba ulazi u konflikte i debate sa drugima kako bi zaštitila interese Božje kuće i delotvornost crkvenog rada, a njihov stav je pomalo nepopustljiv, da li biste rekli da je to problem? Ne. Zato što je njihova namera ispravna, to je zaštita interesa Božje kuće. To je osoba koja stoji na Božjoj strani i drži se istina načela, osoba u kojoj Bog uživa. Imati čvrst, odlučan stav u zaštiti interesa Božje kuće znak je čvrstog stava i pridržavanja načela, a Bog to odobrava.
Ljudi možda osjećaju da postoji problem sa ovim stavom, ali on nije veliki. Nema veze sa obelodanjivanjem iskvarene naravi. Zapamtite, pridržavanje istina načela je ono što je najvažnije. Amin. Amin. Kada sam pročitala reči Božje, razumela sam. Nije bitno kada. Sposobnost napuštanja lične koristi, držanja istina načela i zaštite crkvenog rada. Najvažnija je stvar. Da. Čak i ako zbog toga ponekad uđeš u konflikt sa ljudima ili govoriš malo grublje, ništa od toga nije strašno. Ono na šta Bog gleda jeste naš stav prema istini. On gleda na to da li možemo da se držimo istina načela i da li primenjujemo istinu. Da. Ranije sam mislila da ukoliko pridržavanje načela dovodi do konflikta, onda mora da pokazujem nadmenu narav i ne sarađujem sa drugima u harmoniji. Pa sam, da drugi ne bi rekli da sam nadmena, u svemu činila ustupke i nisam ništa radila prema načelima. Konačno sam shvatila da je najbolji put za primjenu izbjegavanja svađe i konflikta da se postupa prema načelima. Da svaka osoba iznese svoje viđenje i da se zajedno traga za istinom. Ukoliko ste nakon traganja sigurni da su vaši postupci prema istina načelima, onda treba da ih se držite. To je ispravno. Da. Ukoliko je vaše gledište očigledno pogrešno, ali insistirate na njemu i terate ljude da to prihvate, to je prikaz nadmenosti i samopravednosti. Tada treba da naučite da napustite sebe i udružite se sa drugima u harmoniji. Hvala Bogu. Čitanje reči Božje daje pravilan put primene, a kad pođemo tim putem, tad imamo načela. Nakon toga, kada sam ponovo radila sa Oliverom, pokušavala sam da upražnjavam reči Božje. Jednog dana birala sam slike i razmjenjivala ideje sa Elijanom i Oliverom. Oliver je izneo svoju ideju. Nama se činilo da se poruka koju je nosio čitav njegov dizajn nije potpuno uklapala u temu. Ali nismo bile baš sigurne. Isprva sam htela da se složim i napravim kompromis. Pomislila sam, isprobajmo prvo tvoju ideju i vidimo. Da ne bi svi rekli da sam nadmena i kako mislim da sam uvek u pravu. Ali onda sam se setila nekih načela i zahteva za dizajn. I shvatila da je Oliverov koncept zaista imao greške. Ako treba da uradimo dizajn prema njegovom konceptu i da ga potom radimo iznova, zar to ne bi bilo gubljenje vremena, a naš posao bi kasnio? Tada sam shvatila da treba da se držim načela. Objasnila sam Oliveru koji su problemi u vezi sa njegovim konceptom. I podsjetila ga da treba da prati originalni koncept, a ne da se čvrsto drži svojih stavova. Elijana se složila, a Oliver više ništa nije rekao. Ali situacije poput ove su se dešavale mnogo puta u toku dana. Kad god bi nam se mišljenja razlikovala, Oliver bi se uvek založio za sebe, odugovlačeći naš posao. S obzirom na to da nismo promenili stvari onako kako je on predložio, ponovo se naljutio i jedva da je govorio. Ako se ovo nastavi, znala sam da će naš posao sigurno kasniti, pa sam rekla starešini šta se dešavalo. Starešina je planirala da zajedno sa nama Oliveru izloži njegov problem, razgovara o istini i pomogne mu. To je dobar način primene. Ako je Oliver osoba koja prihvata istinu, kada dobije smernice i kada se oreže, moći će da traga za istinom i da spozna sebe. Postoji nada da će se promeniti. Da. Ja sam znala da je ovo bila moja šansa da primenim istinu. Pa sam pročitala 2 odlomka reči Božjih pre razgovora sa Oliverom. Sav crkveni posao je neposredno povezan sa delom širenja evanđelja o Božjem carstvu. Konkretno, delo širenja evanđelja i svi poslovi koji se odnose na profesije poseduju važnu i neraskidivu vezu sa delom širenja evanđelja. Stoga, sve što uključuje delo širenja evanđelja obuhvata interese Božje i interese Božje kuće. Ako ljudi mogu ispravno da shvate delo širenja evanđelja, oni treba ispravno da pristupe dužnostima koje sami izvršavaju i dužnostima koje izvršavaju drugi. Kako im treba pravilno pristupiti? Dajte sve od sebe i izvršavajte ih u skladu sa Božjim zahtevima. Makar se nemojte prepuštati onim ponašanjima i praksama kojima se namerno izazivaju šteta ili ometanje i nemojte namerno raditi one stvari za koje znate da su pogrešne.
Ako neko istrajava u tome da nešto uradi, iako zna da to prekida i ometa crkveni posao, i niko od toga ne može da ga odvrati, onda taj čini zlo. Poigrava se sa smrću i pokazuje svoje pravo lice đavola. Bez odlaganja navedite braću i sestre da tu osobu razaznaju onakvom kakva ona jeste, a zatim tu zlu osobu uklonite iz crkve. Ukoliko je tom zlikovcu naišao trenutak ludosti i zlo ne čini namerno, kako takvu stvar treba rešiti? Treba li tu osobu obrazovati i pomoći joj? Šta ako je ona obrazovana, ali svejedno ne sluša? Braća i sestre se okupljaju da je kritikuju. Morate da se usredsredite na istinu. Samo tada možete dobiti život ulazak. I tek kada imate život ulazak, možete da snabdevate druge i da ih vodite. Ako se otkrije da su postupci drugih u suprotnosti s istinom, moramo im ljubazno pomoći da teže istini. Ako su drugi u stanju da praktikuju istinu, a postoje načela u njihovom načinu rada, pokušajmo da učimo od njih i da ih oponašamo. Ovako izgleda uzajamna ljubav. Amin. Amin. Reč Božja je jasna. Kada primetimo probleme kod drugih, moramo brzo da razgovaramo i da ih razotkrijemo i ukorimo ako je potrebno. Sve to radimo da bismo zaštitili rad crkve, a to takođe pomaže ljudima da uvide svoje probleme, brzo ih reše i dobro obave dužnost. Da. Oliver je imao talenta za crtanje slika, ali je njegova iskvarena narav prouzrokovala da nenamerno radi stvari koje su ometale naš rad. Da je mogao da postane samosvestan, da traži istinu, promeni svoju iskvarenu narav, da u harmoniji sarađuje sa svima i da koristi svoje sposobnosti. Onda bi on mogao da doprinese radu crkve i svom životulasku. Da. Pronašla sam nekoliko odlomaka reči Božjih koje su govorile o Oliverovim problemima. Povezala ih sa svojim iskustvima i besedila mu o tome. Oliver ih je saslušao i stekao određenu svest o svojoj iskvarenoj naravi. Čak je rekao da je ponekad bio svestan da greši, ali nije mogao ustati protiv sebe. I onda kada sam mu ukazala na to, osjećao se loše. I bio je voljan da traga za istinom i osloni se na Boga kako bi promenio svoju iskvarenu narav. Kad sam to čula, obradovala sam se zbog Olivera. Sjajno. Takođe sam zažalila što sam živela po filozofiji za ovo zemaljsko ophođenje i nisam mu to ranije rekla. Istinski sam ga povredila i povredila sam rad crkve. Da. Nakon ovog događaja, tokom obavljanja dužnosti, ako bih videla da neko radi nešto što nije u skladu sa istina načelima i da posao kasni, svesno sam primenjivala istinu i ukazivala na probleme koje sam primetila da bih ispunila svoju odgovornost. Praktikovanje na ovaj način donelo mi je mir i olakšanje. Hvala Bogu. Hvala Bogu. Ako primetimo probleme u buduće,